Как вы помочь? Помочь, Снайп. Полная кука. Надо не сиди. Хочешь психолога? Да. Traži razgovor sa psihologom. Traži. Ali ja i dalje mislim da niko sa strane ne može bolje da nam pomogne nego mi sami sebi. Ali opet traži. Vidi šta će ti kaže. Ali ponavljam. Ja sam od isto proživao. Pa kao isto, a nisam nikad pa... Zašto niko ne može meni da pomogne? Zašto ja sam se treba sebe da pobedim? Ne može niko meni da kaže ti to pogrešno radiš. Niko ne zna tvoj i moj odnos bolje nego ti i ja. Neću da pričam o našem odnosu. Pričam o sebi. Šta o sebi? O tome kako se ja osjećam. A kako se osjećaš? Jesi rekla meni, na primjer, jednom si pokušao mi kažeš kako se osjećaš, šta osjećaš, konkretno.